Vlada Republike Srbije se ovog puta odlučila na administrativne mere u smislu ograničenja cena nekoliko važnih socijalnih proizvoda kao što su šećer, kao što je jestivo ulje, brašno, mleko i to je jedan od načina na koji se ona bori protiv trenutnog poremećaja koji se javio. Ne trenutnog, to je poremećaj stvari koje traje već neko vreme. To je naravno nešto što je njima na raspolaganju. Druga mera je svakako i uticaj na tržišne cene tako što se roba oslobađa iz robnih rezervi, na taj način deluje na tržište. Privatni sektor u principu ne voli administrativne mere, jer svakako da ograničenje cena može da znači i gubitak firmi koji se bave tim poslovima. Tako da mi se nadamo da oročene mere na 60 dana neće imati nekog posebnog efekta na privredne subjekte. Svakako će imati na stanovništvo, da će imati bezbednost cena, ali očekujemo da se ipak stvari stabilizuju na tržištu i da će to biti prirodno uređeno tržišnim zakonima. Ono što je mnogo bitnije u ovom trenutku za privredu, to je da su i cene električne energije oročene na staru cenu i u narednom mesecu. To je jedna kratkoročna mera koja je rezultat opet jednog velikog poremećaja na tržištu, berzanskog tržištu električne energije, gde je ona u poslednje vreme zbog CO2 sertifikata poskupila duplo i to je svakako jedan stravičan udar na privredu. Nadamo se da će Vlada Republike Srbije u ovom periodu doći do nekog trajnijeg rešenja u tom smislu da se cena električne energije na neki način subvencioniše i da se uzmu u obzir svi problemi i uticaji eventualnog poskupljenja struje za privredu i udar u smislu inflacije i poskupljenja proizvoda srpskih kompanija.